kao što je gospodin Vasić rekao, ovo je sedmi projekat, inače projekat sa rezervne liste, koji je opština Pirot što samostalno, što preko svojih institucija podnela i dobila u okviru drugog poziva IPA programa prekogranične saradnje. Zaista mi je drago što je ovaj projekat dobio odobrenje Evropske unije iz razloga što ćemo biti u prilici da sa pirotske strane dobijemo jedan zaista impozantan objekat koji će biti korišćen u sportsko-rekreativne svrhe, a i u svrhu obogaćenja turističkih potencijala opštine Pirot. Naime, u planu je potpuna rekonstrukcija objekta Karaula Dojkinci, gde će znači biti rekonstruisano, bit će znači obuhvaćeni građevinski radovi, uvođenje grejanja, struja, voda, znači kompletna infrastruktura. Opremanje, unutrašnje opremanje objekta nije ušlo u projekat, ali se mi nadamo znači da po planu nabavki ova aktivnost bude realizovana početkom marta meseca naredne godine. Projekat je potpisan 31. jula ove godine, međutim zbog nekih papiroloških stvari, kao što je gospodin Vasić rekao, a to podrazumeva znači formiranje projektnog tima, odobravanje plana nabavki, komunikacija sa upravljačkim telom u Sofiji i u našoj kancelariji u Nišu. Mi zaista nismo mogli da predvidimo da je uopšte izgradnja objekta moguća do kraja ove godine. Zato smo se svi složili da ipak ovu aktivnost ostavimo za narednu godinu i neki plan aktivnosti je da sama izgradnja traje nekih 3-4 meseca. Ono što zaista isto želim da skrenem pažnju je to da kad dobijete jedan infrastrukturni projekat, a pogotovo ovaj, koji predstavlja negde oko 80, po vrednosti predstavlja 85% ukupnog ugovora, zaista krećete u jednu, kako bi mi rekli, avanturu, jer kad krenete da radite infrastrukturu, nikad ne možete predvideti rokove. Tako smo, nažalost, imali situaciju sa Domom kulture, ali to ide na bolje i taj projekat će biti završen u roku. Ono što isto želim da napomenem, da se zaista radujem saradnji sa opštinom Vršec, to je naša prva prekogranična saradnja i oni zaista imaju dosta kapaciteta u realizaciji ovih projekata i ideja im je zaista dobra. Čuli ste da će oni nabaviti klizalište, mi imamo iskustvo, pa eto prilike da prenesemo neka pozitivna iskustva u nabavci i montiranju klizališta. Ovo je inače jedinstveni projekat gde, znači mi do sada nismo imali takvu situaciju, a mislim da i kolege iz Vršeca nisu do sada radile sa više od dva partnera. Ovo je projekat koji ima ukupno četiri partnera. Tu su uključeni dve nevladine organizacije, odnosno udruženja, jedna iz Montane, pošto to je udruženje Montana Utre ili Montana Tomorrow, i udruženje Zvono, koji će pratiti sa one promotivne strane implementaciju ovog projekta. Biće realizovane prateće aktivnosti koje se odnose pre svega na neku dodatnu izradu promo materijala, istraživanja, tako da cela ova priča znači sa infrastrukturom i tim pomoćnim aktivnostima daće projektu zaista jednu ozbiljnu notu.